Godinama unazad u više sredina na Kosovu i Metohiji okupljaju se mladi vokalni izvođači na festivalu Carski glasovi i na taj način čuvaju izvorni srpski melos na tom prostoru. Festival se organizuje u čast pevača Mare Đorđević i Jordana Nikolića, poznatih široj javnosti po izvođenju izvornih kosovskih pesama, koje se među mladima sve ređe slušaju i pevaju. U Gračanici je Andrija Igić. Andrija, kaži nam kada će koncert biti održan, ko ga organizuje, ko sve nastupa? Okupljanje učesnika je već počelo. Koncert počinje večeras u 19 časova. Ovde, biće održan ovde u ovoj sali Doma kulture u Gračanici. Festival, kao smo čuli u najavi, postaje tradicija, a direktor festivala je Zlatko Stojanović, dugogodišnji muzički urednik. On je sa nama. Zlatko Stojanoviću, kako ste vi došli na ovu ideju? Jeste se pripremili večeras za ovaj koncert? Pripremili smo se i ja i deca, mladi učesnici sa celog prostora Kosova i Metohije, s obzirom da smo imali ove audicije od Koske Kamenice, Rane Lugašilova, Brezovice, Orahovca, Hoče, Mitrovice i normalno Gračanice i drugih mesta. Prosto sam bio iznenađen s obzirom na veliki broj dece koji su se prijavili i bili smo na slatkim mukama da negde oko 200 dece odaberemo, ja neću da kažem, a i moram da kažem najbolje, trenutno koji su tada iskazali izuzetan talent, izuzetnu muzikalnost, a i ljubav prema pesmi. Što će se sigurno... Koliko je to učesnika večeras? Pa planirano je bilo 15 učesnika, međutim ja nisam mogao da odolim sa vremena toliki broj, pa smo produžili na 30, ali u smislu upravljanja grupa, tako da tih treba biti negde oko 18 kompozicija, ali će biti oko 30 učesnika. Kada ste pokretali sve ovo, zbog čega je to građeno? Mara Đorđević, Jordan Nikolić? Pa upravo zbog toga, to su doajeni koji su stavili traga našoj tradicionalnoj muzici, muzici sa Kosova i Metohije i u čast i uz poštovanje, s obzirom da sam ja kao klinac pevao i išao na koncertima sa Jordanom, smatrao sam da tim legendama treba održati i sačuvati sve ono što su oni postigli i što su radili, a utrli su trag. A posebno što mi je drago da to deca sa prostora Kosova i Metohije to izuzetno jako neguju, čini mi se još od malena da ih roditelji i verovatno i moje kolege, siguran sam profesore sa kojima i oni rade na tome da sačuvaju našu tradicionalnu muziku. Sa nama je i jedna od mladih učesnica, Jelena Inić iz Gračanice. Jelena, ti ćeš da pevaš večeras, da nastupaš. Da. Kako si ti zavolela ovu vrstu muzike? Pa to je bilo kad sam bila jako mala. Imala sam 5 godina i tada sam čula pesmu Crveni cvete. I čuli su je takođe i moji roditelji i čuli su me u vrtiću vršnjaci i vaspitači. I ja sam zapevala tu pesmu i tako su saznali da ja znam da pevam i svidela mi se ta pesma i takva muzika. I čekaj, Zlatko je čuo kako pevaš i pozvao te da dođeš ovde. A šta ti kažeš svojim vršnjacima? Zbog čega se baviš ovom prostom muzikom? Zbog čega se pevaš ovom muziku? Pa ja se bavim tom muzikom da bi sačuvala tradiciju, zato što stvarno volim tu muziku, tu vrstu muzike. I poručila bi im takođe da slušaju ono što vole, ali takođe da slušaju ovu vrstu muzike, zato što da bi ovu vrstu muzike uz koju živimo i uz koju rastemo, zato što ove pesme su jako poučne i stvarno je treba sačuvati od zaborava. Da. Bila je to da će Jelena Inić. Zlatko, ovaj koncert ima i humanitarni karakter. Da, sve koncerte koje radimo su humanitarnog karaktera i radimo za jednog dečaka Sekulića, Luku Sekulića, i nadam se da će ovim putem im pozivam svu publiku da dođu u što većem broju i da pomognemo malom Luki da se izbori sa bolešću. Hvala vam, želim vam uspešan koncert. Da ja kažem da Luka Sekulić boluje od oblika ciroze jetre i trenutno je na lečenju u Italiji.
Hvala ti, Andrija. Hvala tvojim sagovornicima.